u staronu sele, kad je bil starijen selo, išli od kuće do kuće, deca. Od kuće do kuće išli. Ne, i koledali. I ka po njih neki, ne su bili svi dobri da ih primu. I kad ne te primu, deca viku, djurac, praparac, vrag da ti se vare u grnac. Nema i više marve, nema više da imaš, da ti je dobru kuću i da imaš razum u kuću, nego to kažu, kaže, djurac, paparac, vrag da ti se vare u grnac. Kad ne, kad ne su primeti deca da koledu. Na. I... A šta posle rade? I posle idu, posle si idu, od kad se, nego ovo se koleda rano, rano, 5 sata rano, 5, 6, ne se ni vidi dobre. Aha. Ne se ni vidi. I do 12 mora da iskoledu, celo selo. Do 12. A koliko ima grupa? Pa pre su bili po 5, 6 i čas su bile poviše grupe. Se, ovi deca bili komšije, kažemo, komšije, pa su 5 deteta, pođu svi. Posle na druge ulice ima drugi deca. Pa tija pak se saberu, pa su i 5, su i 8, bili i po 10. I po 10 u grupu. Ali, a onda, znači, ujutru to zberu do 12? Do 12. I posle imaju i ručak? I posle na ručak ide sva kući. Si uzme tresticu, punu iz svašta što dobiju tresticu i si ide sva kući. Pa su bili mnogo braća, tega se rađali deca, pa su išli, ne. A kako su se oblečeni? Ne bili, ne su imali, koledare nemu jedan, tako da kažeš da imaju kostumaciju, nemu. Oni su kako idu po ulice, na školu, kako su išli, tako. Na, čisto, bili, na, obučeni čisto i... Ne su imali tako, napre su bili opinci, pa bili ove kostumove nacionali, kako se kaže, ne? A Tudorovci, ta su u proleti, na predvelikden. Mm-hmm. Na predvelikden su Tudorovci. Pred pos. Tako. Da. A kako to bilo? E, pa... na Tudor konja. Da. U subotu. U subotu, kad je mm-hmm. Tudor konj. Tega svi se obličali u cole, ne normalno, kao kost, kako da li kažem? Pa, svinički. Svinički, da, svinički, da. Kako se zborimo svinički? Sigurno, da. I kako se obuku svinički? Pa, tega su imali na Tudor konja, da. Se obleču u kostum nacional. U cole ove, a znate, de, kako idu na program. Aha. Tako. I tega si metu bile lelejke, jedna devka si metale, jel žena šta je, si metale lelejku u grbinu i pođu po selu. Uh-huh. I posle su Turci, znate, deč su, ne, su maskirani, uh-huh. Ne i poznaš koji kak je. I, na, sediš, imaš po radnje. Pa da. Da? Na. Da, i tega ima i muzika idu selo, na Tudor konja. A na Tudor konja idu maskirane i devke? Maskirane i devke. I devke idu. A ne idu muški maskirani u devke? Idu i muški maskirani u devke. I devke maskirane u muškarci. Ne ih poznaš. Oni imaju lice pokrijeno i ne poznaš koji. Uh-huh. A kako, ko je to pravio, ko je to činio? Su nisi činu, idu kući kod nekoga i tamo se, na mestu, lepo si metu. Uh-huh. Aj si metu po nešto na lice, da ne se pozna ko je, na. Uh-huh. Idu i sviri, kao muzika im sviri, oni idu celo selo, pa se šetu. Posle u centru, gdje je centar, tamo ostanu, pa pravo jednu igru. Mm-hmm. I gru i dve i koliko do večer. Ora bude. Da. I onda? A oni ne dobiju ništa? Oni ne dobiju ništa. Ne im se da ništa. Ne. Mm-hmm. Ne. A jesu činili nešto tako, onako zlo? E, pa, ako dođeš i hoćeš čamlogo su, hoću da vidu ko je taj. Aha. Idu kamo njega i tako, on ima botu i ne te mane. Aha,
Aha, ne te mane, aha. Pa da. Pa drugi tegli unatrag, pa opet se obrnu, pa dobiš po neku šaku kad si, aha, kad nisi miran. Aha. To je sad samo u tu subotu? Samo u tu subotu. Da. A na drugi mesta drugo jače se će. Znam, u Moldavu. Opet. Zato pitam, u Moldavu to je nedelju dana, a ovdje samo na... Samo u subotu. Mm. Samo u subotu na Tudor konja. A jesu stari vikari, šta je to? Koji to je Tudor konj? Od staro da ste čuli da su babi i dede pričali, starešine da su pričali nešto? Taj Tudor konj, Tudorovci, oni u Fatu od Tornika večer. Mm-hmm. Od Tornika večer ne smeš više da radiš na vlnu. Aha. Na vlnu ne smeš da radiš, ništa. Mm-hmm. Čapre se prelo, se, mm-hmm. pravi, se činule čarape, pa objale, pa šta ne smeš, se činulo dvun. Sve ga nema više nego tega, tako bilo. Mm-hmm. I ne smeš više, i posle kad imaš, sam mi mala, moji deca mali, od Tornika večer i do u Tornik, kad sam ih kupljala večeri, sam metala po jedan klin. U korito tamo. Uh-huh. Ne, kaže da se sačuva da ne dođu Tudorovci prez... Ča se trefilo, kaže, se trefilo preko noću da dođu, pa kaže, koji su radili, ne su čuvali uh-huh. ovaj praznik. Uh-huh. Kaže, rano su bili celi, samo kopitot koji nije imali uh-huh. po telo. Što kaže, ga zgruvali Tudorovci. Kaže, glej, radil, kaže, na Tudorovci, glej, ga zgruvali Tudorovci. Glej, kaže, kako izgleda sak. Uh-huh. Tako, po ruke, po noge, po imal uh-huh. samo znakove od kopite, od konji, kaže. Uh-huh. Ča kaže, Tudorovci tako idu na konji. Uh-huh. Tako kažu. Tako kažu ti starini. Čas, pa starini mi starini, treba. Da. A na taj dan se mesilo neka pita nešto, neki kolač? Se činu, kopite. Uh-huh. Činu. I se dao Bog da prosti. Aha. Se dao Bog da prosi, činu kopijite, da, u subotu, tega. Tega se pravo kolači, ne se činu ovako vrkolati, da. Nego kopita. Znate, kako je... Aha. Tako se... Mali, tako, manečki. Tako, manečki. Tako, ko što ste pokazali. Da. I koliko toga umesite? Pa da činu, svak si činu u kuću i si na meni. I si na meni i to se je u kuću? I se je u kuću. Da. Znači, ne deli se u komšilo? Može, koji ne si ja, ako nemam vreme da činem, pa zborim mi s mojom komšijom, pa je kažem, uh-huh. moraju činiti poviše, pa mi daš i mene, uh-huh. če ja nemam vreme. Pa na godinu, lada činem ja, pa ti dam tebe. Tako. A da se zamrtvi? I, pa se, ne, tebe se nameni za tije, za Tudorovci. Aha. Za Tudorovci. A kako namenjate? Da bude, Bog da prost, Tudor konju. Mm-hmm. Se kojimu prazniku i držu, slavu da. Praznik, mora da gotu. To je večerica. Aha. Kako je kod mene na Božiće dan napre. I tega je, kako se kaže, u šestoga. Badnji dan. I vi tada držite večericu? Tega držimo večericu na badnji dan. Ali to je posno tad? Posno. Ba sam je rekla, može Božić da pane u petak. Ti u petak daš meso. Mm-hmm, razumem. A večerica je posno. Pošto je to Božić, vi onda badnji dan i onda dan ranije idete da zovete gosti? Ne, na badnji dan. Na badnji dan zovete gosti? Zovimo gosti. Na banjinu. Kad je i večerica? Kad je večerica. A oni dolaze onda i na večericu? Dođu. Dolazu. A u koliko sati onda idete da zovete gosti? Pa, pored, tako od ručka za 12, pored 3-4. Uh-huh, 3-4 uh-huh, i posle uh-huh. večer dođu, 6-7 dođu na večeru. I nosite sa sobom rakiju? Rakiju, tresticu, opet aha, u tresticu, aha. metamo flašu iz rakijom i uh-huh. ide... jedan čovjek iz kuće mora da ide, ne ja žena. Razumem.
iz rakijom da vika goste. Aha, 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 aha. I kad... Jel otac, jel muž, jel sin, jel koji kako, nego jedan čovjek, ne žena. Ne ženska. I da razume. I kad uđe u kuću, šta onda... Šta onda govori? Pa posle, ne kaže ništa, nego posle na ručak, ta ne sam im kažala, na ručak, mm-hmm. se pušća ručak na Božić. Mhm, mm-hmm. Se pušća ručak i pataka te što išeli s ploskom, što je vikal, je vikal goste, te je upali jednu sveću. Sveća od Božića, od praznik, od, ja imam Božića, imu Sveti Jovan, imu Sveti Nikolu, če ja sam imala Sveti Nikolu. Nego polak selo imali svi Sveti Nikolu i ja sam menjala. Da ne bude. Da ne bude. Pa nisam imala gostu. Ne? I zato sam menjala. Znači, taj što je zvao... Taj mora da drži sveću upaljenu kad se meta zupa na ručak, ne na večeru, na ručak. Na ručak. I dok ne izjedu svi zupuća, znaš, drugi su, pa čeku, pa je jednu lažicu, kaže, ma niga, neka čeka, neka čeka, pa šta? Pa prođe i sat, jedu zupu, samo da sedi taj u noge na vrata i da drži sveću u ruke. I posle, od kada izvedu svi zupu i se saberu kalanice i zupom, tega on dođe i kaže, dođe na stal, tuva, aha. i kaže na oprošćavajte gošće. Uh-huh. I gošće sedinu u noge, aha. sedinu u noge i on tega ide ovako na vrata, na ovaj, kada vi... Ovdje, kako sedi ono gdje, znate, sedi tamo vrata, sedi svećovi, svi su nastali, jedu, on mora da čeka. Na. I posle, kaže, oprošćavajte gošće, i se zavrne, i sveću i ugasi ode. Ovako. Aha. Na pragana, na... Jasno. Na. On je ugasi, kad se završi zupa. Kad se završi zupa. Dobro. Pritisne sveću na vrh i se ugasi. Aha, i onda može da sedne. I posle on može da sedne i da je. A onda i on je supu. Je supu, mu se donese posle. Mu se donese supa. I sve na ručak tega se dao se na menotka. Se da zupa, se dao sarme, meso pečeno, i s salatom, i s krastavci, kise, i če je zimsko vreme, Božiće. Nema druge... zelje, ni što se meta nastala. I posle se dao kolačija, to kako su i svega nastala kolačiji. I za kolači, tega se činu tija kolači, svega se kupo, a neki put se pekli u reru. Moja mama imala peć. I pekli u peć. Kolači za Bog da proste. I svakomu ko je nastal, tega mu ide kod svakoga i mu da kolač i sveću upaljenu i kaže Bog da prost da bude moje mame, je kaže ime, jel mojmu tate, jel ja znam mojmu bratu, dede, majke, na meni, kao na meni svim mrtvi nam što i posle stražnji kolač kaže ova da bude tijan što i poznam i što ne i poznam. Da bude Bog da prost. A kakav je taj mali kolač? Ko babica? Tako. To je babica? Da. I tako biste rekli, kazali biste babica, da? Babica. A oni drže to? Drže i sveća je upaljena i manu sveću aha. da gori malo. Ne baš u gasu odmah. I posle rano na fruštuk. Dobro. Za praznik, kao se čine večera, se čine ručak i posle rano na kruštuk, tega se okadi cela stali zjelo što je stalo i se da Bog da prost mrtvi nam i jelo. Ne samo taj kolač. Ali tu su isto gosti? Isto gosti. Isto svi, gosti. Isti ti su tu? Isti gosti dođu rano na kruštuk i što ostane, što ostane, svak pravna, činem poviše, ne samo će se ga zborim svinički. Čak hoće se ga zborim pravo srpski. Ne. Svinički. Svinički, pa tako. I posle, kako kažem, sutra preručka.
Dobro. Štuke, preručka, 9, 10, kam 10 sata, od 10 sata se saberu, svi gosti, če im kažeš od večer ka pođu, od ručka ka pođu, im kažeš na rano se vidimo na kroštuk. I pored 10 sata dođu i se ogre svoje jelo i se nameni. Tega se ide iz kadelnicom na stal i kaže, no, Bog da prost da bude moji mrtvi nam, što sam i namenula ja. Što im. Na, kaže da, i sad, kaže, svi kažu, sedinu noge, lepo i kažu, Bog da prost, i sednu jedu. I šta sam, što sam pozaboravila, kad su upali sveća na ručak, se kaže oče naš. Niko ne jedo kad ne kaže, se kaže oče naš. Taj što drži sveću mora da kaže oče naš. A ostali ne? Samo on što drži sveću? Može i drug, ako hoće i drugi iz kuće, nego iz kuće, ne, nešto su gosti. Samo iz kuće. A taj što drži sveću, ko bude to? Taj što je po staru kuću. Ali kad imaš decu, pa znaš, oni su mareci da, pa tega, dođe on, mal, je munacet, pa ide pored dede. Ide pored dede, pa ufati on za sveću. To je čast držati sveću. I posle on kad vidi čavija, ne, mora da sedi još te u nogi, da sedi, posle kaže, dedo, pa mora još da sedi, pa mora još, pa ne, nije to, pa kaže, ne, ti ne viš što nisu izjeli svi, mora da čekamo. Na, bilo lepo, to, bilo lepo, neki bud bilo jako lepo. Sad se zgubili mnogo, mnogo, mnogo običajeva se zgubili, podržimo mi, podržimo ode, nego nema to ta što bilo neki put. U starovno se lobilo jako. Bile kuće na ulici, sve prave, lepo, prava, ne smo i sad smo po bregu, jedan ovamo, jedan onamo, raspršćeni, ne, tako smo bili lepo si. I se šetal narod po nedelje, se šetal, jao, lele. I svaku nedelju se činjovala igra, svaku nedelju igra i narod se šetal, svega ne se šetanje.